21. jun, datum koji je proglašen za taj kada bi život u našoj zemlji mogao da se vrati u normalu. I od tada se pitamo je li realno da se to desi. Šta kažu brojke? Prvo idemo do Niša da nam kaže naša Miljana Đorđević kako stvari stoje na jugu Srbije. Miljana, brojevi su bolji u celoj zemlji, nadam se da je tako i u Nišu, ali me zanima kakva atmosfera vlada, da li se poštuju mere i da li nas je, po tvojom mišljenju, ova najava za 21. jun nekako sve raspustila? Pa Majo, polako se ljudi opuštaju, to je činjenica. Tako se osjećaju bolje, manje nose maske i napolju i trude se ljudi da zaista, da kažem, šetaju što slobodnije, da ih ima nekako više po gradu. To je moj utisak i to dolazi i sa nekim lepšim vremenom, naravno, ali i sa time što ohrabruju podaci da se veliki broj građana zapravo vakcinisao. I to ih negde ohrabruje. A kada je reč o nekim okupljenjima, toga za sada još uvek nema, barem ne u većem broju. Nemamo publike na utakmicama, nemamo publike u sportskim halama, dakle, ni na stadionu, i to je ono što Nišlijama sigurno nedostaje. A ono što takođe nedostaje jesu i ta neka okupljanja u smislu proslava, toga još uvek nema. Ugostitelji se jako ovde boje da bilo šta učine što ne bi trebalo, odnosno da ne ispoštuju neku meru, jer odmah slede kazne. I nismo za sada čuli da je bilo nekih većih skupova u poslednje vreme. Znamo da je aprila meseca sprečena jedna COVID žurka sa oko 200 ljudi, da je tada intervenisala komunalna policija, ali posle toga nije bilo slučajeva nekog većeg broja okupljanja. Međutim, ono što jeste činjenica je da se mnogi pripremaju za veće okupljanja i to nam govore i sami ugostitelji koji kažu da kod njih uveliko zakazuju i za negde kraj juna, jul, avgust, septembar, već se, dakle, neke proslave sa većim brojem ljudi zakazuju i za sada uglavnom se samo organizuju na otvorenom i uz manji broj ljudi. A kako Nišlije vide ovu situaciju, da li su se opustile i da li su možda čuli da se negde krše mere, to sam ja danas pokušavala da saznam i evo šta su mi oni danas rekli. Krenula malo okupljanja neka masovnijeg tipa ovde u Nišu, jeste možda primetili, čuli, pozvani negde bili? Pa ne baš, ne. Još uvijek se držimo mera. Nema žurki neki? Ne, jedino povodom završetka gimnazije. Hoće li biti? Šta je u planu? To je do ministarstva. Nisam primetio ništa, za sada. Utakmice, nema gledalaca, drugo... E sad, noću, ne znam, po ovim kafićima i ovo to. Rekli su mi, pa ima. Neki su se na nekoj proslavi pre neki dan i pobili bili. To sam čuo od unuka. E tako. Pa sigurno da ima. Verovatno. Prvo ja slabo baratam, šetam i tako dalje. Ali čujem da se dosta švercuju. Održavaju se baš na vode računa, za razliku ja koja se baš mnogo plašim i tako. Na više njih sam i pozvana gde nisam ni otišla. Jesu počela neka veća okupljanja ovde u Nišu? Kako se čini? Proslave neke, neki skupovi, bilo kakvi? Se krenulo sa time, ste čuli, videli možda? To ako je organizao Vučić nešto, neće. Ovako nema ništa. Nema ništa, niste primetili? Niko vas nije pozvao negde? Ne, to samo Vučić organizuje, drugi nike. Ja slavim u moje selo, ja sam Žitarska opština tamo. 22. treći dan duhovi sam tamo otvorio zapis, pa slavim. Pa sam onda razmišljam da će da dođe raja ili neće. Vidjet ćemo. Prošle godine su bili dosta, oko 35. Pa valjda će sad malo bolje izgledati. Hvala mnogo, Miljana. Dakle, vidimo i slavi se i ne slavi se u Nišu. Nastavit ćemo mi i ovde u studiju da postavljamo to pitanje. Je li stvarno realno da se od 21. juna vratimo normalnom životu kako je bilo najavljeno iz kriznog štaba? Moji gosti, Milanko Šekler, on je virusolog i mikrobiolog Veterinarskog instituta u Kraljevu. On je sa nama putem online veze, a ovde u studiju Dalibor Petrović, sociolog. Dobroveče. Dobroveče i vama, doktore. Hvala vam mnogo što nam se uključujete u emisiju. I sada, Dalibore, prvo bih vas da pitam, kada čujemo neki datum koji je izvestan,
u ovoj godini u kojoj ništa nije izvesno. Naravno da se radujemo i naravno da ćemo odmah da kažemo ma evo, čim su rekli 21. jun, to je već gotovo i nema više potrebe da budemo toliko strogi. Je li to prirodno u ljudskom mentalitetu? Pa naravno da je prirodno nadati se nečemu što je bolje posle nečega što je bilo loše i što je trajalo pa evo godinu i nešto dana. Mi zapravo smo imali suspendovane sve aktivnosti normalnog života i svako od nas na neki način se raduje tome. I videli smo prošle godine samo posle dva meseca kada je bila proglašena ona pobeda. Sećate se kako su ljudi željno izašli na ulice, okupljali se, slavili i tako dalje. Mislim da će sada biti slično, ali da će ljudi ipak donekle biti oprezniji. Tada smo verovali da je to jedna prolazna bolest koja biće odnešena rukom, da je stvarno kraj. Na neki način su nas uveravali sa svih strana. Sada ćemo biti oprezniji. Ja sam siguran, kada godinu i nešto dana vi menjate obrasce svog ponašanja, onda je potrebno bar još toliko ili više vremena da se vratite, da kažemo, na staro. Možda ćemo mi negde na površini pokušati da krenemo tamo gde smo negde jednom stali, ali vidjet ćemo da u svakodnevnom ponašanju ćemo osjećati jednu vrstu i zazora i opreza, straha i brige. Pa jesmo na neki način i to vidimo svaki dan oko nas, vidimo u svakodnevnim postupcima, vidimo u svakom razmišljanju da li nekom pružiti ruku ili pesnicu, da li da se zagrlimo ili ne, gde su ona naša tri poljupca tradicionalna, to je polako izlazi iz mode, da tako kažem. Tako da smo se mi svakako promenili i te promene su negde se vide direktno, a negde su duboko u nama i one će se još godinama osjećati. Doktore, koliko smo mi od onoga što je saopštio krizni štab, a to je da 21. juna bi moglo da dođe do popuštanja mera, ako bude vakcinisano više od 50% građana Srbije sa dve doze i da posle toga prođu još dve nedelje, čuli samo taj datum 21. juni, a uopšte nismo čuli ostatak rečenice. Pa znate šta, ja nisam čuo tu rečenicu. Ko je to izgovorio tačno? Ja mislim da je bio državni sekretar, da je on to konkretno rekao. Kada je rekao želimo od 21. juna da otvorimo Srbiju za slavlje, svadbe, rođendane, proslave, ali za to moramo da imamo 50% vakcinisanog punoletnog stanovništva. Pa ja svašta nešto u životu želim, ali nisam siguran da to može baš tako olako da se shvati. Ja razumem želju svih nas da ovo prođe, ali to ne zaviše od naše želje, nego od našeg ponašanja i od okolnosti. Dao bi neki primer. Recimo, u veterini, veterinarskoj medicini, vi imate svake godine veliki poljoprivredni sajam u Novom Sadu, za koji svi znaju. Vrlo često na tom poljoprivrednom sajmu, gde postoje izložbe životinja domaćih, vrlo često neka od kategorija, odnosno vrsta domaćih životinja uopšte ne bude izložena. Zašto? Zato što se pojavi neko od zaraznih bolesti koja onemogući da se te životinje prikupe na jedno mesto, jer postoji velika verovatnoća da će se one međusobno zaraziti i onda te vrste uopšte nema. Tako da se desi poljoprivredni sajam bez konja, bez krava, bez ovaca i slično. Znači, nemoj da ispada da poredim ljude i životinje, ali pošto je to moja osnovna struka, ja želim to da kažem. Znači, ne može neke stvari preko naše volje i želje ne mogu da se urade. 50% jeste lepa brojka i ja je priželjkujem, ali nisam siguran da se treba zaletati. Ja sam pre tri meseca govorio da je super to što smo mi među prvima u Evropi, svetu, treći, četvrti, drugi, kako kad, i da onda steknemo utisak da smo mi tu nešto ponajbolji, pa će, ne znam, moći ćemo pre ostalih da izađemo. Ja sam i tada govorio, gledajući kako se ponašamo, mentalitet naš, kako se ponašamo u sportu, čim povedemo ili nešto se desi, mi se umirimo i na kraju izgubimo. Ja sam to i tad govorio i želim da podsjetim na tu činjenicu i sad. Zato što jeste krenulo super, jeste dobro što je bilo vakcina dovoljno, što od vakcina i njihove količine nije zavisila dinamika vakcinacije. Ja sam to hvalio i sada kažem da je to super. Ali ne bih se tako olako usuđivao da takve stvari odmah, da kažem, rezultiraju, ne znam, popuštanjem potpuno mera i proglašavanjem pobede. Jer ima nekoliko zemalja sveta koje su se na sličan način prevarile. Recimo Čile, recimo Sejšeli.
Čile je imao sličnu situaciju, prešli su 40% vakcinisanog stanovništva, a onda su olako pustili sve. I onda se desilo da je brojka novozaraženih skočila i da je moralo ponovo da se uvodi. Ja se nikako i nijukom slučaju ne bih tako olako zaleto, jer brojke od 600, 500, 700 dnevno novozaraženih nisu brojke, one jesu super u odnosu na 5000, ali te brojke nisu za opuštanje potpuno i da mi možemo sad lagodno da kažemo e, mi smo sad pobedili, završili smo. Ja spadam u one koji su vrlo oprezni, da. A da vas pitam nešto konkretno. Mi smo malo računali, znate, i sa podacima koji su objavljeni u subotu, danas je sreda, znači pre 4 dana, u Beogradu je obe doze dobilo skoro 40% ljudi. U Zlatiborskom okrugu negde oko 30%. Na nivou Srbije procenat je 29%. Dakle, ako bi trebalo da dođemo do 50% i da prođe još najmanje dve nedelje da vakcine postanu efikasne, da organizam stvori antitela za borbu protiv koronavirusa. Za neke vakcine dve nedelje, a za neke vakcine i četiri. A za AstraZeneca još i duže jer se ne primaju u tako bliskom vremenskom periodu. Da li je ovo onda u startu nerealno govoriti o kraju juna? Pazite, ja, malo nezahvalna situacija jer ja, vi ste rekli državni sekretar, ja ne znam ni ko je izgovorio, nisam čuo, ali ću da vam verujem na reč. Znači, što se mene tiče, nikako ne bih tako olako shvatao situaciju i da mi možemo sada da računamo, ne znam, prvo ne znam ko je smislio taj 21. Mislim, ne znam šta da kažem, odakle taj 21. Ne znam ko je sad taj 21. smislio da je to taj dan de. Ja polako gledam cifre, gledam brojke novovakcinisanih, gledam brojke, vi ste računali te procente, ja nisam. Znači, mene samo zanima da mi pređemo 50%. Ja sam govorio što se mene tiče, čarobna brojka nije 3 miliona, nego 4. Ja to i sad kažem. Znači, 3 miliona... Znači, 70%, je li tako? Pa ja sam nekom mojom matematikom izračunao da mene 4 miliona dozvoljava da kažem e, to je lepa brojka u odnosu na 5,5 ili ne znam koliko kad odbacimo one koji su maloletni. Meni ta brojka pruža neku sigurnost da bi ja mogao da kažem e, sad mi možemo da planiramo neke stvari u smislu popuštanja i opuštanja. Do tada ja ne vidim, ja lično ne vidim razloge slavodobitne ili ne znam slavljeničke da možemo tako lako da kažemo evo sad ćemo sve da pustimo. Ja to ne vidim. Da, da vam dam informaciju u potpunosti, znači posle sednice kriznog štaba ovo je rekao pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković, informacija je od 14. maja. Ali evo samo da Dalibore vas sada pitam, mi smo juče imali izveštaj u ovoj emisiji sa drugog polufinala igrala je Crvena zvezda. I taj izveštaj je sadržao i ono što se desilo na prvoj utakmici. I videli smo onako poprilično popunjene tribine. Klub je rekao to su prijatelji kluba, to su vakcinisani ljudi, to su ljudi koji su došli sa PCR testom i platio je kaznu. Mi smo juče našeg novinara pitali, pa čekajte, je li večeras isto tako ima utakmice? On je rekao, pa meni deluje da ima utakmice jednako. Posle, kad smo gledali društvene mreže, videli smo, naravno, storije ljude koji su se slikali srećno i zadovoljno kako bodre svoj omiljeni tim. Znači, da se ne lažemo, utakmice se u Beogradu igraju sa određenim brojem publike. Svadbe su već počele da se organizuju. A mi pričamo o tome kao u nekoj perspektivi, ako sve bude u redu. Da, mi sad zapravo kada budemo pravili kalkulaciju za svadbu ili nešto, treba da ukalkulišemo i kaznu i onda da kažemo... Ako mogu to da platim, onda je u redu. Tanjir košta po gostu toliko i ako podelim još 5, ne znam, evra ili nešto, to onda to je toliko. Jer mi smo čuli juče da je klub rekao da su oni platili neku kaznu 350.000 dinara i kao šta sad? Nešto oko 3.000 evra, tako je. Oko 3.000 evra. To je potpuno besmisleno, jel? I onda to zapravo nama govori da postoje dvostruki standardi i to je ono što mi od početka negde osjećamo. Osjećamo zapravo da pravila nisu ista za sve i da oni koji se
pošteno ili dosledno pridržavaju tih pravila, na kraju na neki način prođu lošije. Oni koji su bili najrevnosniji, koji su se prvi vakcinisali, su se vakcinisali kineskom vakcinom. Danas čujemo da ona manje efikasna od, ne znam, nekih drugih koji sada ima u izobilju, ali oni koji su se vakcinisali kineskom vakcinom sada ne mogu ovom drugom vakcinu da se vakcinišu. Tako da su to loše stvari, ali rekao bih nešto oko ovih brojeva i oko nekih naših očekivanja koliko mi zapravo možemo da imamo vakcinisanih ljudi. Treba gledati primere recimo Izraela i Amerike. U Izraelu kada su došli negde do 60%, tu je negde proces stao. U zadnjih mesec i po dana oni su samo negde dodatno 2% stanovništva vakcinisali. To govorimo o prvih ratnih sukoba, da ne bude sada da ih je rat u tome sprečio. U Americi su dolaze blizu 50% i zaustavlja se negde opet taj priliv onih koji će se vakcinisati. Tako da mi moramo da imamo realne plafone u realnim okolnostima, ne ono što mi zamišljamo kao neke idealne ciljeve. Znači, da budemo redko, svesni da se neki ljudi uopšte neće vakcinisati. Da, redko gde će se doseći, da kažem, ovih idealnih 70%. Kažem, evo, ni u Izraelu, ni u Americi, pitanje da li će to biti slučaj u Sejšelima, ne znam, ali to su izolovani mali primjeri. U zemljama poput naše, gde postoji veliko nepoverenje građana iz različitih razloga, evo, sad smo govorili o tim duplim standardima, nepoverenje u institucije, u političare i tako dalje, ja mislim da je uspeh ako mi dođemo i do 40-45%. Gojković je rekao da smo mi na 42%, što je dosta čudno, jer je to negde oko 2 i nešto miliona je dobilo bar jednu dozu. 1,73 miliona Srba je dobilo dve doze, a nas je po Republičkom zavodu za statistiku 5,7 miliona punoletnih. Da, ali na izborima prošle godine je bilo 6,7 registrovanih glasača. Znate, pa to su te misteriozne naše brojke. Tako da mi potpuno baratamo sa različitim nekim ciframa i sada obični građani u tome trebaju da se snalaze na ovaj ili onaj način. I na kraju opet dođete do toga da zapravo svako mora da se orijentiše na sebe, da se meri prema sebi, da veruje sebi i da se trudi da preživi, da kažem, ovo ludilo koje nas je snašlo. E sada, doktore, pošto svi čitamo, naravno, i strane portale i strane vesti, i danas nas je ovde u Srbiji obradovala ta informacija koju je pustio New York Times, kažu u Evropsku uniju će moći da uđu svi oni vakcinisani vakcinama koje je priznala EMA, Evropska medicinska agencija, kao i Svetska zdravstvena organizacija. Znači, to uključuje i Sinopharmovu vakcinu. Međutim, ako u Americi kažu svi vakcinisani građani više ne moraju da nose maske ni na otvorenom, ni u zatvorenom prostoru, da li po vašem mišljenju bi neke slične mere možda trebalo primeniti i ovde? Znate šta, ja prvo neću i ne mogu i ne želim da se igram procentima. Ja hoću da verujem da može neko u ovoj zemlji da izbaci zvanične procente i da se kaže toliko procenata ljudi je primilo bar jednu dozu, u procentima je toliko, u odnosu na broj stanovnika toliko koji treba se vakcinišu, jer ja stvarno niti umem, niti želim da se bavim kalkulacijama. Želim konkretne brojke. Tako da ja ne mogu sad da vagam je li 25, je li 30, je li 45, je li 42, ja se nadam da u našoj zemlji može neko da izađe s brojkom i kaže ovoliko vakcina je potrošeno, toliko ljudi je vakcinisano. Ovo što ste pomenuli za Ameriku, da su rekli da ne mora da se nose maske, ja sam o tome razmišljao, verujte mi, nekoliko nedelja pre. Logično je, kada bi prešli 50%, ali stvarno 50% od onih koji treba da se vakcinišu, ima smisla da ljudi koji su vakcinisani i prošlo dovoljno vremena da su oni stekli imunitet, ima logike da se prema njima primene neke mere koje znače popuštanje, odnosno da mogu da ne nose maske. Zašto to kažem? Ima stručnog smisla. U kom smislu? Ti ljudi su stvorili neki imunitet, neku zaštitu, a još uvek virus je prisutan i kruži, ali mnogo manje nego pre, u manje koncentraciji, u manjem broju slučajeva. Onda svaki kontakt, bilo ko je vakcinisan, sa manjom koncentracijom virusa, ne sa velikom, nego sa manjom, sa oprezom,
Znači dodatni stimulans za toga koji je vakcinisan i njegov organizam će stvarati još jaču zaštitu i on će u svakom kontaktu sa subinfektivnom dozom, ne sa ogromnom količinom koju bi mogao da pokupi negde gde se grli i peva sa polupijenim ljudima, gde se pljuje međusobno, gde se grle na 2 santina, ne znam, rastojanja, onda može da zakači infektivnu dozu. Nego pričam da svaki kontakt sa virusom dodatni, pričam to u imunološkom smislu, će značiti podizanje njegove zaštite imuniteta još dodatno, kao, zamislimo to, kao da se vakcinisao sa 3., sa 4. I to je ono što treba da se desi i ja sam siguran da su Amerikanci to što su izašli sa tom tezom, odnosno sa tom idejom, jeste upravo utemeljeno u ovome što ja vama sada govorim. Znači, ima smisla, ali nema smisla preuraniti sa tom odlukom. E, dobro, dopustite samo za kraj da pitam Dalibora. Čujemo doktora Šeklera kako je izuzetno oprezan. Kako nam kaže, ne smemo da se opustimo. Kako nam kaže, ne smemo da pomislimo kao u sportu dobro nam ide i da onda izgubimo na kraju. Da li mislite da ćemo čuti njega ili ćemo čuti samo taj 21. jun kad su nam obećane proslave? Da, čućemo ono što nam je draže da čujemo. Jel? Mm-hmm. Zapravo, mi imamo određene impulse koje ćemo teško na racionalan način obuzdati. Ipak moramo da razumemo da se ovde radi o ljudima i o njihovim, da kažem, svakodnevnim željama i aktivnostima. I u tom smislu oni će procenjivati kako se ponaša okolina. I vrlo je različito kad govorimo o Beogradu, drugom gradu u Srbiji ili recimo nekim manjim zajednicama. U manjim zajednicama život nije bio narušen u toj meri. Oni su manje više svoje svakodnevne aktivnosti obavljali kao inače, ali u velikim gradovima stariji ljudi koji su bili jedno vreme zaključani i tako dalje su pretrpeli mnogo veću, da kažem, količinu stresa i na neki način oni će sa radošću ovo dočekati, ali ja sam siguran da će ljudi biti i oprezni sa druge strane. Svako od nas sada ima u svom okruženju iskustvo nekoga ili ko je teško bolo ili ko je nažalost preminuo. Drugačije situacije u odnosu na pre godinu dana neće biti, ja mislim, ni tako velikog pritisaka od strane političara da se proglasi pobeda, osim ako ne saznamo da su neki izbori u septembru ili oktobru, pa bi možda taj 21. zato dobio neku simboliku. Ali mislim da će svi sada biti ipak donekle oprezni. Pa da, tome se nadamo. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Doktore, hvala najlepše i vama što ste nam se uključili u emisiju. Ja bih samo da dodam nešto. Recite. Ne bih tako izdvajao Beograd od ostalih manjih mesta. Ja, ajde, ne znam da li ispunjava Kraljevo taj kriterijum da je manje mesto, a jeste manje mesto, i znam i neka manja mesta. Da vam kažem, ljudi su u ogromnom procentu nosili maske. Ja to znam. Ja to vidim svojim očima. Znači, nemojte da ispada da su u manjim mestima ljudi, možda ima nekih manjih mesta da je to tako, ali ja vam pričam za grad u kome živim. Ljudi su vrlo poštovali to i vrlo su kažnjavani. I bilo je veliki problema i ljudi su nosili maske i pridržavali se mera. Čak i u manjim mestima, znači imam iskustvo recimo sa Brusom, koje je vrlo malo mesto, boga mi su maske mogle da se nosi i bili su vrlo kontrolisani. Hvala, znači, nemojmo da mislimo da veći grad znači veća odgovornost. Ne bih se složio. Zaista to ne mislimo, a pogotovo kad znamo brojke u Beogradu, nemamo ni medicinski osnov da tako nešto mislimo. Hvala, doktore, najlepše. Dalibor, hvala mnogo i vama. Doktor Milanko Šekler i sociolog Dalibor Petrović su bili naši gosti.